Dajte Maju Nikolić. Dajte Maju. Ja sam promenila mišljenje jako je ukrao moju pesmu, zato što se meni sviđa, zaista. Molim vas aplauz za Vuka Moba, molim vas! Uvek! Uvek! Ja sam promenila mišljenje. Ne valja, Majo, ovo ne valja, ti si fejk. Ja nisam fejk. Ti si fejk, ti si rekla malo pre da on ništa ne valja. Nisi me pustila da završim. Ne, ti si rekla da je seljak. Ne, ja nisam rekla da je seljak. Rekla si, Majo, izvini, molim te, rekla si. Ne, stanite, ja sam rekla. Ja sam promenila mišljenje iz razloga što ima... Ukrao ti je pesmu i ti ga sad podržavaš. ...mnogo lepu frizuru kao mobilni telefon! A, pa dobro. Vrlo lepo. Eto zato. Isteklo vreme, Dušice? Ništa, je li tako? Tako je. Ajmo dalje.